Radite to vas dvojite. Ostavite to. Pa ko ste vi? Danko! Danko! Dođe, reci im. Šta im da... Ko ste vi? Šta mi je? Ja sam ti lepo bio sinoć rekao. Šta? Ili mi plati soma evra za ovu lutku ili ga nosim. Hajde, šta ti je, pa platit ću sutra. Hajde, znamo se čitav život. Hajde. E, baš zato. Zato što se znamo, zato ti i ne verujem. Plati šta nam duguješ? 50 evra po danu. Oma. Zašto duguješ ti? Zato što smo mu svaki dan dovodili mušterije. Nama, ljudi, oma, ljudi, platit ću šta vam je, platit ću, ajde sedite tamo, popijemo piće. Pusti piće. Preksio si nam sipao neku brlju. Cijelu noć smo povraćali, pola glave mi ostalo nejasno. Mam, sedite tamo, popijemo jedan francuski konjak, original, ej. Danko, dođi ovamo. Šta si sipao brlju?